lijepe ja sa nešto strane mogu u vjerovati. vratima ni pretinac. Jes, Benzinjara, jes, jel? A? Jel bio benzinac Gepekova? Ja kažem, smir se. Jer ja. Je on, kad ja sad zovem svoje drugove, jer ja imam tu drugove strašno opasni ljudi. Baš opasni. Ma znam, brate moj, ti si, brat. Nije prošlo 5 minuta, zove me. Benzinac, ja. Da, da, što ima, ali. Evo, ništa, zezam se malo brate, malo sam se vas pitao za te, nako da, ali Boga im kažu da si ti tata mata. A ja sam dobar ko lijep, Beret, kad, samo kad neko pređe granicu, e onda, brate. A ovako, ovako mi se možemo zajebavati ko koš Boga mi ba. Ma znam, brate moj, znam. Ma ja ne valja, znaš šta je, on su tamo naučili da... Dobar stimo, Boga mi, jedo, pa jedo mi je pričao za tebe sve najbolji, brate. Znaš, tako prave tu taj show. Na, mi nismo za psovat, znaš. Ma ja ovako da se družimo, zajebajemo ko koš, brate, ma. Ma na uvijek. A brajće, neće niko tebi stvarati problem. Bez potrebe, znači eventualno se miješa ako neko ima neki posla s nekim nerašišćeni. Neće on tebe ako ti njemu ne značiš, pa šta će on sebi stvara mogući problem bilo ko od ljudi ako ti si nebitan njemu. Ma brate Zemaniću, brate Zanko, ne može ništa, brate moja. Nisam te čuo, Beretka. A nešto govori što bi čovjek sebi stvarao probleme, ovo ono, rekao šta će zakon, tebi ne može ništa. Realno, Dina, fala. Ma ima da do svakakih budala. Tiješno. A ja bi najviše volio da mi odemo, ja sam malo s njim ono zagutio ono, balan, trebamo se izmiri, balan, i s Hatićem, i Kiki, i vi, balan, ne treba nemoj to. Nemoj da te Beretka istjeram odmah sad, nemoj ti govorit kod se s kim mirit, ajde šuti. A dobro, ja govorim lijepo, nakon da ne znam ja šta je to. Pa, ne pričaj kad ne znaš. Dobro, dobro. A, šočilo je to predaleko, Beretka. Beretka, nije sve reality show i nije sve TikTok. Ima i ljudi, odnose i privatne. Bravo, da. Tako je, majstore. Bravo. I ne treba tu ulaziti, ljudi svi misle show. A ja prvi koji nemam veze s nikakvim, znači u životu nisam bio u policiji, znači osim vaditi osobno i šta ja znam, i putovnicu. Sam imao problem s nikom gdje, mislim, gdje nije bila drama bezvezna, nego smo se ono, ozbiljne su bile prijetnje gdje sam sad stvarno mislio, iako nisam neko ko će ići nekog prijavljivati za nešto i to. Znaš, tako da nikad ne znaš, ljudi misle da je sve za jebancija, nije sve za jebancija, pogotovo ko se zna privatno. Kaka za jebancija? Baš tako, baš tako, brate. A dobro, ali ako su neke to privatne stvari, ne treba to na TikToku, porokate se i to je to. A s kim da se rokam kad neće ljuda dođu gdje im ja kažem? Ma znam, ali brate, 99% ovdje na TikToku su neke drame fake, ovo ono, ali ne znam između vas šta je, na ko govorim. Ne, brate, ja ne bi sa njim se pomirio. A tako je, flex. Na dan. Ma ja flex vam biram s kime ću igrat, ja neću igram s 5 ljudi. A Beretka, ja i svak svoje ljudi moji ne treba, vidi, nije sve vrijedno. Šta kažeš? Moraš imat obraz. Ne može on jedno govori danas pa sutra drugo pa opet sutra preko. Onda šta, gubi smisao i sve što on govori ostalo može objetariti. Bravo, Dado, bravo. Šta ću ja govoriti? Evo, mogu ja napraviti najveće pljačke, ne znam nija šta sve, i poslije pričam gluposti i mijenjam mišljenje, pa svi će mi se smijati, nema veze što sam napravio. Ti si niko i ništa, ako si danas ovako, sutra onako, pa ovako, ližeš pa pljuješ, pa ližeš pa pljuješ. Tako je. Moraš imati svoj stav i držati se nečega. Pa ja to čitav život držim do toga, ja to, kažem ja njima nisam. S godina prvi put da mi neko dijete opsuje, ali ja kam nije problem. Zavozali se ljudi, razumiješ, misli da je to tako, ali eto, hajde, neka. Ma polako, gledajte sve. Gledajte samo lagano, to s ovim tokom. Ma joj, ima puno onih glasnih, a kad ih suočiš, ovaj,
onda su manji od makog zrna, tako da ne valja se to miješati. Baš tako, brate. Mirza, je li okej sad, Mirza? Ništa, braću, odo ja, pa će se čujemo, pozdrav Zemanču, brate moj, Faćo, Dado, sve najbolje. Pozdrav. Ajde, čao. Turbo. Braći, to je sve show. Ma ja, pa ću, oni žive od toga, jer on. Nije sve baš. Na njemu kažem show. A, Beretki, ja. Baš tako. Aj, ubaci nekog Dadu. A čekaj da vidim ko ima, znači, ovi jači su zauzeti, da vidim ovu kineskinju, ako uđe 350 ljudi ima, čekaj, neće zna di uđe. Neće šta, čekaj da vidim. Ja, ja nema ništa posao, vidite vi ili imate šta, ništa ovo, sve sitno ja, nema ovih Braziljki ili neki ljaši lijepih. Sve zauzeto. Ja ne znam gdje se to traži. Tražiš host, skroz dole lijevo. Imaš host i tamo tražiš ko ti je ponuđen. I na invite ideš plus ovo. Evo Lady D, hoćemo Lady D. Ajde, baci nju, baci. Ako igra ona, evo. Onda se ne računaju pobjede, jel tako? Lady, hoćeš igrat me jednaku s nama ovdje? Jel se ovdje ne računaju pobjede koje već imam? Ne, računaju se. Joj, Lady. Hajde, možemo. Dobra, Lady D, u nje su follow party, zezancija, pozitiva, sve super. Pozdrav, ljudi, poštovanje za sve. U Pragu, u Češkoj znači, živi, prekrasan grad koji god bio u Pragu. Ne računaju se pobjede, jel da? Nisu. Joj, glas imam, Dado! Nije, nisi vratila. Joj, ljudi, izvinite, ja nisam znala da imam ovaj glas. Nema veze. Da, namjerno stavilo je. To se postidla sad je. Joj, dobro da mi je čuno mi sada mašten glas čoveča. Sad si dobra, sad si dobra. Ja sam mislio ti namjerno to što ja znam. Ja, pa ja zaboravila, ja stavila i zaboravila, brate. Dado, dakle si, Dado, jesi iz Splita? Hvala puno. Južni od Splita, ne govorim točno, ne želim ovdje svima da govorim točno lokacija, ali južni od Splita neće. Na moru. Nikola, hvala ti što si mi rekao. Omiš. Ahmo, hvala puno, ahmo. Nije, ali ne želim dalje da ne dođeš do destinacije. To, brate moj. Jel na ispadanje igramo? Ma nije igramo ovako. Na upadanje. Nije mušmo. Ovo su ti, kako da kažem, Sarajevska raja ili Sarajevski mangupi, ili jedno i drugo da kažem. Faće je bio pre neki dan kod mene u live, čuvao mi pobjede. Sjećam se Faće. Da. Sjećam, kako ne sjećam. Da. Mi smo ti Dado prave Sarajevije, nismo mi ove došle. Ne, ili ovi sadašnji, ovi na baterije, jel ovi što mafi. Da, Jeste i Šejla došla, ili ima neko da nije došao iz Sarajeva na TikTok? Ljudi, trebaju nam ruže. Jo, ne postoji Sarajevo s TikToka, ja. Brate, odakle 6 ruža? Yes. Jel uvek ovo daje 6 ruža? Ne znam koliko daje. Nije uvijek.
U mene nema ni za mimoze. Iznad, ču, nema, ču, ljudi, ruže. Jasna. Ljudi, dve ruže još nam trebaju. Ruže zajedno ispunjavamo, imamo ruže. Mušmo, bravo, jedna ruža nam treba, ljudi. Ajmo. Mi još ajmo, tri ruže. Ajmo. Još tri ruže. Još tri. Opa, mušmo! Wow, lejdi nas sama dobla. Aleks, hvala ti puno. Hvala, ču, hvala, mušmo. Vodimo. Ništa. Za sada vodimo. Edo, ljubi, brat. Aja, pozdrav, Aja. Muhamed, hvala puno, Muhamed. Opa! Opa, ide, pačo. Paši, dolaze ljudi. Jao, neko momašio speed, zamislite da je na speed poslao. Bravo, ne treba speed, to su ovi bez speed, ovi ne žele speed, ovi na drugom su. Pozdravljam se. Da. Idemo ljudi jako. To ja kad lajvam vanka neka zna na ulici, ja govorim jebote, govorim ajde idemo speed, ja govorim doće policija, proći, još će me pretrest, mislit će da speed dilam. Da, speed. Baš tako. Ljudi, ajmo da pobedimo. Da li možemo pobediti ovo? Nice. E, a to je dobra fora ko stvarno dila da prodaje. Da ima TikTok uvijek da kaže, pa evo speed ovin. Yes. Jo, ljudi, vi nas ljudi, Brate, vode nas. Sad će mi neko ukrasti ideju, sad ćeš vidjeti kad to neko stvarno napravi, izađe u novinama, pokazao TikTok speed. Izmir! Jao, ljudi, vode nas i dalje. Ne! Ču! Vidi, Lady D, eto ti, viš kako je jaka. Je, bote, već. Yes! Jao, gdje ste krenuli na nas, bre? Gdje ste krenuli na nas? A ne voli gubi.